Jutros sam odmah dobio prijavu da je došlo do izlivanja vode iz korita Rasničke reke ispred sela Barje Čiflik i odmah sam otišao na tu lokaciju i video da zapravo voda ide trasom gasovoda. Verovatno je došlo do izlivanja na nekoj lokaciji gde je rađena trasa za polaganje cevi i odmah sam se čuo sa izvođačem radova na toj trasi gasovoda i oni su zapravo već dobili poziv, tako da smo se videli na licu mesta i odmah smo razmenili informacije i oni su uputili mašine, odnosno dali nalog da mašine idu na tu lokaciju i da reše problem i da obezbede normalan protok vode. Verovatno je došlo do nekog začepljenja tog protoka ili propusta koji je urađen tamo i što nije bilo dovoljno i zbog nanosa granja i šiblja je došlo do začepljenja propusta i do izlivanja vode. I znači evo, to se desilo. Koja je površina tamo pod vodom? Je li to neka veća površina? Onako jeste. Sad ne mogu tačno da kažem kolika je površina, ali se vidi da je voda već izašla na onaj put koji ide ka selu Barje Čiflik. Prema tome, intervencija je hitna i neophodna da, znači, izvođač radova što pre obezbedi normalan prolaz vode. To smo, dakle, tamo bili na toj lokaciji, potom sam išao duž trase uzvodno tog gasovoda, išao sam tamo do sela Držine i znači odvajanja puta prema Držini i Petrovcu i vidio sam da je stanje u redu. Dakle, na toj jedinoj lokaciji za sada je bilo problema. Jeste bilo obilnih padavina, bila je najava od strane sektora za vanredne situacije da će biti 20 do 40 mm vode za 24 sata, što jeste upozoravajuće, ali ne i opasno. Međutim, eto, na nekim potezima gde su neki radovi izvođeni, dolazi do izlivanja Rasničke reke u ovom slučaju. Mi, evo, na neki način ponovo skrećemo pažnju svima da zaista vode računa o koritima reka, koje u normalnim uslovima mogu da funkcionišu normalno, ali prilikom većih padavina, evo i pored ovih upozorenja, dolazi do izliva vode, što je uvek jedna velika opomena da se vodi računa o koritima reka i kanala. Što se tiče ostalih vodotokova, Nišava, Gradišnička reka, da li tu imamo malo povećanje nivoa ili je sve u nekoj granici? Jeste, došlo je do povećanja nivoa voda, recimo, evo i u kanalu Rogoz je došlo do povećanja nivoa vode, što nije opasno, što je u nekim normalnim granicama, normalnim okvirima, tako da za sada nema opasnosti, ali mi ćemo redovno obilaziti sve ove poteze i one opasne lokacije koje predstavljaju potencijalnu opasnost za moguće plavljenje. A ovu lokaciju kod Barje Čiflika ću, evo, za nekih možda sat ili dva opet obići da vidim da li je to urađeno i da li se radi na tome na uspostavljanju normalnog režima protoka vode kroz Rasničku reku.